Мојот живот започна на 15 септември 1975 година. На дядо му викат Пајдан. Свети велики и спасење иза угла е српско-бугарска копродукција која е са великим успехом претходних година приказана у Србији и Бугарској, али и на многим светским фестивалима. Режију филма потписује Стефан Командарев, а глумачку екипу предводе Мики Манојловић, Карло Љубе, Христо Мутавџијев и Ана Пападополу. Филм је базиран на истинитим догађајима и поистовеменом роману бугарског писца Илије Трајанова, настањеног у Немачкој. Ovo je priča o razgradnji i ponovnom uspostavljanju jedne porodične zajednice, a istovremeno i putovanje kroz bugarsko društvo nekad i danas. Producent filma sa srpske strane, poznati glumac Goran Radaković, dao ekskluzivno pravo televiziji Carjot da prikaže ovo ostvarenje u svom novogodišnjem programu. Moji motivi i ideja je vrlo jednostavna. Ja, to je da, pošto zaista mislim da je to mnogo lep film, imaćete priliku da vidite Mikija Manojlovića u glavnoj ulozi, koji na apsolutno savršenom bugarskom je celu tu glavnu ulogu izneo. To je zaista jedna topla i lepa priča, mislim da niko neće ostati ravnodušan i moja ideja je da prosto tako lep film treba da ljudi što više vide, zbog toga se filmovi prave. A inače, ta moja umešanost u film je bila zato što je gospodin Stefan Kitanov, koji je producent s bugarske strane, čovek koga svi u Srbiji koji se bave filmom prilično dobro poznaje, on je direktor Sofija Film Festivala. On je pomogao više puta u snimanju srpskih filmova i tu je nastalo samo neko naše prijateljstvo i koja se malo prenela i na posao. Radakovića su pitali da li je ovo početak dobre saradnje sa televizijom Carigrad. Da. Pa dobro, to se što se tiče produkcija, vreme ovo današnje je prilično komplikovano, ali što vi kažete, treba se nadati i čekati, pa nešto će se pojaviti već. Ljubitelji sedme umetnosti u vreme novogodišnjih praznika imaće priliku da pogledaju još dva filma novog bugarskog talasa. Operacija Šmenti Kapeli i Rasledvane. Diša neto na mozak. Sega stovaš ti diša mozak. Ja malo žzar. Играть.